Eto, to imamo sada, a imali smo 2012. godine slobodni sever. Slobodni sever koji je mogao da se brani i koji je zbog toga davao mnogo veću sigurnosti onim mnogobrojnim Srbima južno od Ibra. E, znači, to je, vi ćete morati, ja govorim Vučić, Dačić, naprednjaci, vi ćete morati pred istorijom da se pravdate za ovo što ste napravili na severu Kosova. I ne nudite ni jedno rešenje, ako god nudi neko rešenje, vi ga napadate, vi ga ocrnjujete, vi klevećete, kao da samo vi imate pravo da se bavite Kosovom. Pa evo šta su rezultati. Rezultati su katastrofa. Vučić konstatuje pred kamerama, kao pa otprilike ako se ovako nastavi, onda će Srbi, još više Srba da napusti sever. Šta, je li to rešenje? Je to rešenje? Kaže, neće dozvoliti Oluju. Pa dobro, i možda i neće biti Oluje. Ako nastave da se tiho iseljavaju, kažu, 11% se valjda iselilo, da li ove godine ili poslednjih nekoliko meseci, pa koliko će da nastavi polako tiho da se iseljava i na kraju će oni da budu krivi. Bez Oluje, ne treba ti Oluje. Ovakav ambijent, potpuno nesigurnost, ne znam šta će sutra da bude, ove bitange u policijskim uniformama, takozvano Kosovo, mogu da ti banu u kuću kad god hoće, mogu da te zaustave, da te hapse, mogu da ti uzimaju imovinu, mogu da pucaju na tebe, i kakav je to, kakva je to budućnost? Znači, jednostavno, ne nudi se iz Beograda nikakvo rešenje, a pri tome samo razgovaraš sa Zapadom. Samo razgovaraš sa Zapadom. Dodik ide na istok. Dodik ozbiljno razgovara, angažuje Ruse gde god može. Siguran sam da je dobio njih neke bezbednosne garancije. Rusi su ove godine nekoliko puta rekli sa visokih mesta, spremni su da pomognu, a Srbija mora da traži. Niko ne vidi ni čuje da Srbija išta traži. I to jednostavno... vi iz SNS, SPS, gledajte kako ćete biti zapisani u istoriji, to je sve što mogu da kažem. Dobro, ali neki govore, neko ko, ajde da kažem, je uz ovu politiku, trenutno koja se vodi, govore da zapravo, da je već to dogovoreno, to sa Rusima, ta zaštita, ali da to ne sme da se javno kaže, nego kao ako zatreba, mi smo već s njima dogovorili. Dobro. Ali nećemo da kažemo javno. To smo čuli od dosta ljudi koji nastupaju medijima i, ajde da kažem, po znacima navoda, brane ovaj režim, odnosno politiku koja se vodi. U redu. Ako je tako, ako dođe do toga, to će se videti, neće moći da se sakrije, svaka čast, ali... mi za to ne znamo. Mi možemo da komentarišemo samo ono što znamo. I mi vidimo rezultate.